Još danas i sutra u našoj zemlji biće uslova za kišu i pljuskove. Lokalno se očekuje i do 60 litara po metru kvadratnom. Od petka postepena stabilizacija vremena, u subotu u većini mesta suvo, a od nedelje osetno toplije. U Srbiji promenljivo oblačno, mestimično s kišom i lokalnim pljuskovima s grmljavinom. U južnim i centralnim krajevima ponegde su moguće kratkotrajne nepogode s gradom i većom količinom padavina. Najviša dnevna temperatura od 20 do 25 stepeni.